little bag. Snimi da se sve vidi. Da, mora se vidjeti. I nemoj ništa prekidati, ajde. Dobro. Ajde, snimi sad zipi baterije. Samo malo, ne moraš skoro izbliza iz daljine, samo da se vide zipi. To, sad ovo. Tu kraj. I tu početak da se vidi da je to to. To je to. I sad se makne. Ne prekida. Daj skalper. Samo iz daljine ga malo da se vidi sve. Daj skalper. Ajde, dođi se tu. Sorry. Jedno smo probušili. Dobro. To sam skalperom. Ugas. Gotovo. Samo mi je žao.